kažem, samo mi je bilo da još jednom ja obučem, brate, dres, da izađem pred publiku, pred navijače, razumeš, to mi je bilo ono, samo da doživim još jednom. On... To je još jednom 5 godina? Da. Potrebalo je 5 godina. I svako leto sam ja pričao, ću stati, da neću više. Znači, dođe play-off, ja posle play-offa, veruj mi, znači, ne znam koje terapije da odredim, neće im pomoći. Pioniru 700 stepeni, razumeš, dođeš u situaciju da mi, opet kažem, utakmice na 2 dana, ja ne mogu se spremim, razumeš, da se oporavim, da vratim tonus mišića, razumeš, da bi odigrao sutra i onda izludilo, uludilo, idem, znaš, ono, dajem i više nego što mogu da dam, razumeš, i sedite, bukvalno ono, znaš, kad dođeš, ja svima pričam, dođeš u situaciju, na primjer, treća četvrtina, ne znojiš se više. Ne znojiš se više, ti si treća utakmica, na primjer play-off, ti se ne znojiš više. Nemaš šta da izađeš. Nemaš šta. Razumeš, susam na terenu, nemaš šta, brate, ono, bukvalno, ali tu si već pri kraju, to znači da si verovatno, ono, i dehidriraš i ko zna da će padneš, da meni, ono, meni padovi svaki vuku neki rizik, ali hoću ti kažem, iz godine u godinu, kao, razmišljaju o sebi, prvo kreće ono, realno, i onda mene savlada uvek želja da je ajmo, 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 i izvukao sam, eto, koliko sam izvukao.